U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar. Najniža temperatura biće od 11 do 16 stepeni, a najviše od 23 do 27 stepeni. U Valjevu će ujutro biti sveže, a tokom dana promenljivo oblačno. Pre podne kratkotrajna kiša, a sredinom dana i posle podne i lokalni pljuskovi uz mogućnost grmljavine. Najniža temperatura biće oko 13 stepeni, a najviša oko 25. Narednih dana biće pretežno sunčano, samo u petak u brdsko-planinskim predelima uz promenljivu oblačnost, tek ponegde se očekuje kratkotrajna kiša ili lokalni pljusak sa grmljavinom. U petak i subotu jutra će biti sveža, a dnevna temperatura će i dalje biti ispod proseka. Od nedelje će biti sve toplije. Pogoršanje biometeorološke situacije nepovoljno će uticati na većinu hroničnih bolesnika i osjetljivih osoba. Oprez se posebno savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima i astmatičarima. Meteoropate mogu osjetiti tegobe u vidu glavobolje, bolova u mišićima i razdražljivost.